Da li novo može da bude bolje? Naravno da može. Stević Dragan iz Streljenca, opština Malo Crniće, zahvaljujući Ministarstvu poljoprivrede, kupio novi traktor u subvencije koje daje Republika, što će mu značajno olakšati posao u odnosu na dve stare mašine sa kojima je radio do sada. I to je dobra mera, zahvaljujući kojoj je oko 1800 poljoprivrednika u celoj Srbiji došlo do novih traktora. Međutim, ovaj poljoprivrednik je, kao i mnogi drugi u ovom kraju, došao na ideju da odmah na novi traktor ugradi zadnje kamere, zapravo kameru, što je jedna, slobodno možemo da kažemo, nova stvar koju smo prvi put ovde snimili. Međutim, o tome ćemo malo kasnije, mada moramo da priznamo da je ideja dobra. U svakom slučaju, što se tiče porodice Stević, to su sjajni ljudi koji se bave ratarstvom, stočarstvom i uzgojem pasulja na manjim površinama. Rade oko 70 hektara zemlje, što je za ovaj kraj prilično. Međutim, teško da bi uspeli čak i uz toliko tradicije, čak i uz sav taj posao, da nabave novi traktor, da nije bilo subvencionisanih kredita i pomoći ministarstva. Pa to mi izgleda kao prava pomoć našem seljaku ovde trenutno sad na ovim prostorima, jer mi bez tih subvencija to ne bi uspeli, neće da uspemo da obnovimo mašine ako nam nešto država u vezi toga ne pomogne. Previše skupo sve, jel to? Previše, da, za naše uslove je previše to. I koliko je koštao traktor, koliko ste dobili ovako povraće? Traktor je koštao 5.047.000, povraćaj sam dobio 1.800.000. Zato što je traktor prelazio 27.000 evra, da nije prelazio 27, znači gornja je granica 1.800.000. Znači traktor može koliko da košta, znači 1.800.000 je gornja granica. Znači do 27.000 evra je 65% povraćaj u našem slučaju, pošto smo mi nerazvijena opština. A pošto je moj prelazio tu cifru, ja sam dobio tih 1.800.000. To što je ministarstvo davalo za traktore, to je nešto što se stvarno vidi i što je osnovno za naše poljoprivrednike. Da li će se i kako mera nastaviti, vidjet ćemo i u nastavku razgovora sa ministrom poljoprivrede. Međutim, da se vratimo na kamere. Kamera je u suštini namenjena automobilima. Ima 2 megapiksela i uz nju je instaliran i monitor koji se nalazi neposredno pred očima vozača. Ideja je da sada Dragan pri oranju ili pri siliranju ili pri kačenju priključnih mašina može samo ovlaš da baci pogled da vidi šta se dešava pozadi traktora, koliko je prikolica puna, na primjer, i slično. Ugradnja kamere, kako se ispostavila, bila ovako jednostavna i jeftina operacija, a odradio je lokalni majstor Jovica Mitić, koji je spreman da ide i bilo gde ako treba da se uradi slična stvar. Cena ugradnje sa sve kamerom oko 6.000 dinara. Ugradnje je trajala oko sat vremena, sat i po. Postavljena je, moralo se podigne krov da bi se ubacila kamera i na priključne instalacije se povezala. Aha, a odakle ste vukli struju za kameru? Struja za kameru je izvučena gde se nalaze ovi prekidači i radio. Znači, to je u stvari struja od radija, jel te? Pa dobro, nije od radija, nego naponski kabel što dolazi od dobro instalacije. Da, i? A struja od monitora je gore, što isto dolazi struja za osvetljenje priključeno. Za osvetljenje u kabini? Da, da. I može to sve da izgura, tako reći, taj napon? Može, zato što je pun presek kabla. Šta to znači? Tad kako da se... Pun presek, u kom smislu? Pa, pun presek, jaka je žica, trojka. A, znači ima... Da, ima dovoljan napon da izdrži sve. Da, a kako ste uspeli tako lepo spraviti kabel? Iznutra se ništa ne vidi, izgleda kao fabrički u kabini. Pa dobro, trudili smo se da ispadne lepo. Šta je stvarno, skili tapacirung, sve ovaj? Da. Ja mislim da je stvarno potrebno. Radio sam ja i bez kamere. Ja dosta radim silaža. Vučem zmajeve prikolice za sobom, za silo kombajnom, tako da su one duboke. I uvek kad sam radio, radio sam sa IMT-om 560, ja sam morao da ustanem da vidim šta se dešava u prikolici, puna ili ne. S ovim nadam se da neću morati to, znači pratit ću taj ceo sistem iza sebe. Kod oranja, kod plugova, recimo, priključnih mašina, uvek morate da se okrenete pozadi, da vidite da li guši ili ne. To nije neka velika investicija i tako da vidjet ćemo sad kako će se pokazati dalje u radu. Ja mislim da to kako sad deluje mnogo dobro, prvenstveno kod oranja. Što kod oranja? Pa kad ima žetvenih ostataka i kad dolazi do gušenja povremeno pluga, znači to mnogo dođe da ovaj pratite preko monitora nego da se pozadi. Da, da. A to su dobili stvari na poklon tu kameru, jel te? Tako je, tako je. Dobio sam na poklon od Agrošopa za uspešnu saradnju kameru, da. Kad ste kupili traktor, onda i
I kamera je došla u stud, da. Da. A, mislite da je to dobra stvar ovako za poljoprivrednike generalno? Nije to nešto skupo? Vidimo, ne, nije. Nije, to košta nekde oko 5000 dinara, sa ugradnjom 5,5-6 već koliko. To nije nikakva velika investicija, ali mnogo znači za traktore sa kabinom, jer oni imaju manju preglednost u odnosu na traktore bez kabine. Stevići se inače uspešno bave stočarstvom, generacijama, to su sjajni ljudi i cela porodica je pravila štala, je kupovala mašine i u tom segmentu od njih može da se nauče neki trikovi. Mi vam danas prikazujemo samo jedan, osim ovog s kamerom. Na primjer, ovo što vidite je ovas. Dragan svake godine poseje nekoliko hektara ovsa, sačeka da ovas iz klasa, zatim ga kosi kraje maja i ostavlja da se osuši sa sve klasom. Kada dođe vreme kao što je ovo, kada je lucerka podbacila zbog sušne godine, ovaj ovas je fantastična stvar. Ne da menja lucerku, nego je i bolje od nje u mnogim segmentima. Ovo se baš prvenstveno zbog ovakvih godina kao što je ova. Ovo se seje početkom marta, krajem februara. To je proletnji ovas, mada ima i jesenji koji se seje u jesen. Mi sejemo proletnji ovas, krajem februara, kako vreme dozvoljava, početkom marta. Skidamo ga polovinom maja, početkom juna. Znači kosimo ga, hektar daje od 500 do 600 bala. I to je to. Malo se teže suši neku lucerka, stoka ga jede jako dobro zato što nije ljut i ima i zrno i ovaj. Tako da idemo lucerka i ovos, plus silaže, koncentrati i ostale stvari. A recimo kod ovog ovosa, vi praktično njega, vi njega skidate pre nego što on sazri, ili tako? Znači on mora tako da bude je. Mlečno zrenje, ili nezreo malo? Mora u mlečnom stanju da bude, da, ovaj. Može da bude malo i zavisi nekad da uhvati košenja pa bude malo i da uhvati već da ga uhvati malo zrenje voštano da stanje, ali to mu ništa ne smeta. I samo ga pokosite tako? Samo ga pokosim, pustim ga da se osuši, prevrnem ga 2 do 3 puta, pošto se malo teže suši, velike su otkosi, veće su otkosi nego kod lucerke. I posle ga izbaliram i to je to. I jedu fantastično? Fantastično. Radije nego lucerku? Radije nego lucerku. Lucerka se desi da nekad bude ljuta, pa zna, a ovas bez problema. Interesantna stvar, vi to uvek ostavite, znači svake godine, niste vi znali da će biti godina ovakva teška kao što? Svake godine, da. Svake godine. Pa to mi je kao neka sigurnost. Lucerka zna nekad da podbaci, barem ovdje kod nas u našem kraju, zna da podbaci, ali ovas uvek uspe, znači uvek, uz minimalna davanja. Ja bacim kilogram ureje, recimo po aru na njega i on izbaci tu masu. Znači preko toga, ako bi bacili bilo šta, on bi legao, pao bi dole i onda se teško kosi i ima gubitki i sve. Draganova deca su bila u školi kada smo mi došli i sin i ćerka su vanredni đaci, kao što se to često dešava sa decom na selu. Tako da je dobro pitanje da li će ostati na selu, da ovde nastave porodičnu tradiciju. Ja moju decu ne bih želio da se bavi ovim poslom. Mnogo je težak to posao. I veliko je odricanje što se tiče posla. Znači, najozbiljnije. A malo je plaćen. Malo je plaćen. Znači, mnogo rade. Ja nekad radim i po 20 sati dnevno. Bilo gde god da sam, sigurno bi mi više ostalo. Šta znam, deca nemaju u planu da ostanu ovde. Ćerka mi završava 4. Godinu medicinske i planira da ide dalje na fakultet. Sin je sad u 8. Razredu, on je Vukovac, najvjerojatnije bit će đak generacije. On mi pomaže svo vrijeme i već od sedmog razreda. I odličan je učenik i vrlo je jako je vredan. Ali ako ovako nastavi dalje da sa poljoprivredom. Sad je malo nešto kao krenulo, ali opet, meni je najveća stavka u svom tom procesu proizvodnje nafta. Znači nafta, akcize, ubijaju nas. Ja potrošim negde, evo sad sam to preračunao prošle godine, negde oko 14.000 evra za naftu dan, svake godine. Ne možete izdržati. Teško da se izdrži to. I to vam je, tako vam je, kako vam je iskren odgovor od Dragana. Ali dobro je što do mehanizacije nešto lakše sada može da se dođe sa svim ovim konkursima ministarstva o kojima smo mi govorili. Međutim, šta je sa cenom dizel goriva što je Dragan spomenuo? To pitanje postavljamo ministru Nedimoviću u nastavku emisije.